Za razliku od sveta, kod nas baš i nije praksa da se muzika iz filmova objavljuje na CD-u. Sem ukoliko nije reč o Bregovićevoj muzici za Kusturičin film. Sad možete slušati muziku iz filma Juga Radivojevića Igra u tami. Celog života imam tu ideju i mislim da je potpuno prirodan sled događaja da muzika pomaže filmu i da film pomaže muzici. Reditelj nam nije pričao o muzici, već o važnosti filma. Jako je važno da se film vidi, jako je važno, on ima svoju edukativnu crtu, ali takođe ima i ono što praktično je našem mentalitetu blisko, ima dosta humora, bez obzira što je situacija vrlo dramatična i vodi ka nekom tragičnom kraju, ali nećemo otkrivati naravno, ali hoću da kažem da ima i dosta, da kažem, duhovitosti koje izlaze iz tih situacija i mislim da se film s te strane i lako gleda. Ali sugrađani su bili zbunjeni kada su videli plakat kojim se najavljuje film. Pitali smo i glavnu glumicu filma da li prepoznaje Asku Jovanović, devojku sa postera. Ne, ali sam čula da je nestala. Nestala? Da. Baš neupućeni ljudi su pomislili da je stvarno neka Aska Jovanović nestala i meni je žao ako smo stvarno nekoga baš toliko uplašili ili uznemirili, ali... Tamara nam je priznala da i sama ima iskustva sa autostopom, ali odavno na to ne gleda naivno kao Aska. Zastane ti neko kolima i možda nema ni lošu nameru nekad, ali smo učeni svi od malih nogu da se ne priča sa strancima, nažalost, da se jer to je kao nešto strašno, ne daj Bože da ti neko stane, da ti sedneš, da stopiraš, da te neko preveze, to je uvek bilo, tako da i sad kad vidim neku devojku, ženu, da stopira, ja pomislim kao joj Bože, kao kako sme, kako može, kao nikad ne znaš, to stvarno jeste, nažalost je tako, nikad ne znaš. A ne zna ni sama kako će ona kao roditelj danas sutra reagovati i da tek sad razume brigu svojih roditelja. Tek sad stvarno razumem moje roditelje i mamu ili to kad kasniš 10 minuta kući pa se ljute na tebe da to nije zato što ja nisam došla na vreme ili sam ostala duže napolju što je meni tad bilo kao oni su ludi, kao što su tako dosadni, kao zašto se ljute na mene, ja sam samo uživala malo duže. Ali to stvarno jeste to da ti uvek pomisliš na najgore, nažalost. I takav nam je valjda i mentalitet. Na CD-u s muzikom iz filma Igra u tami postoji pesma koju peva Tamara Dragičević. Prvenac ima, ode li nam Tamara u pevačice? Ne bih nikad odlučila da se budem sad u ulozi pevačice, budem pevačica i snimim svojih 9-10 pesama koje će izaći, nego jedino ako je nešto ovako vezano za film ili neki projekat ili predstavu, pa od toga napraviti CD sa muzikom. Promovišući film Igra u tami, Tamara je mnogo putovala po Srbiji. Nedavno se privatno našla i u Moskvi. U isto vreme i srpska majka je posle toliko godina karijere prvi put imala koncert u glavnom gradu Rusije. Pitali smo Tamaru da li je i ona bila na Cecinom koncertu. Ne, a bio je... Bio i Cecin koncert. Da, nisam znala, da. Kad? Sad nešto? Pre 2 dana. Kaže, napunila je najveću moskovsku diskoteku tamo. Aha, da, nisam znala. A da je znala, možda bi išla. Ovako je Tamara razgledala samo umetničke vrednosti Moskve. Prvi put sam bila i onako sam baš se lepo provela. Sad slede novi izazovi i provod za novu godinu.